žene, uralni trak, mokraćni kanali, organi za reprodukciju. Sve to je ovde. Mislim, od čajeva koje može se koristi. Rastavić ubija bakteriju u mokraćnim kanalima, hajdučka trava je fantastična, žuta i bela, kopriva, neven, kantarejon, evo dva virka. Morate da budete obazreli kad kupujete lekovito bilje. Dakle, ovde jedan je od prošle godine, jedan je od ove godine. Ovaj što od prošle godine je malo izgubio boju, a ovaj nije. Dakle, biljka treba da ima onu svežinu. Sve je ovo dobro za to što sam rekao. Evo ga ilist od breze, kopriva, znači koprivu koristite svaki dan, ubacite u supicu, čorbice, ako već nemate kada pijete čaj, samo je ovako natrunite i dobit ćete prašinu od koprive. Lekovita prašina, što bi rekli. I ako nemate vreme da pijete sve ove čajeve, tu je moj brat Teo, on radi strave, zovu ga i Bio, jer je bio malo pre kod mene, pa je otišao. Kupite si kapi, nakapkajte si u vodicu pa si popite. Ili odite pa sami naberite čaj, pa napravite tinkturu i pristupite onako kao što piše.